A evo sada može Ognjen da dođe, da udari krušku, da vidimo da li će udariti jače od... a nisam vam prozvao, brate, nadimke. Koji ti je nadimak? Pa, daj mi ti, ajde daj mi ti. Pa, šta god hoće. hit me, evo ti ga gdje. A nije Ćelav, ne lupaj gluposti. Ognjen, aj Ogi, Ognjen Ogi, brate. Ajde, ubi ga, brate. Ajmo, brate, to je to. Imaš ga. Umre. 900! Ne znam, sad si naći, Burazeru. Čekaj, da vidimo. Imaš 3 udarca, imaš 3. Ma koji hoćeš, brate, pa ti biraš. Kakav si voda, sve ti, evo. O, brate, ti si monstru, te, bra. Šalio sam se, šta god sam rekao nekada, ja se šalio, brate. Leva ili desna? Ti biraj, pa ti treba postići skor. 963 je čovek udario, brate. Umre. Jel jače od Mikija? Le. 900! Dođi, Ljadime, dođi. 982, Burazeru. Ja veliki respekt za tebe.